Dobro jutro, poštovani gledalci, dobrodošli u jutarnji program na našoj Balkan televiziji. Ja sam Tamara Stojmirov i bit ću vaš domaćin sve do podneva, kako to nekako volim da naglasim, a verujem da svi vi i te kako znate. Sad vidjeli ste o čemu ćemo pričati u prvom delu naše emisije, no pre toga ja ću da vas podsjetim na broj telefona, tačnije broj telefona na koji nas možete dobiti ukoliko želite da postavite neko pitanje nekom od mojih gosti, obzirom na to da će ih danas biti eto troje. Pričat ćemo na samom početku o dobrim knjigama. Meni se pridružio i nešto kasnije ću ga onako malo opširnije predstaviti, gospodin Miljan Paunović, koji je napisao upravo ovu divnu knjigu koju sam evo ja odlučila da vam predstavim ovoga jutra. Zatim Miroslava Đušić-Nedeljković, naša draga gošća. Svakako u drugom delu emisije je politički analitičar gospodin Dušan Janjić. Ja mislim da je kao i uvek i više nego dovoljno razloga da ostanete s programom naše Balkan televizije. Sada kada pričamo o sobi tajni, to je knjiga koju je napisao gospodin Miljan Paunović, koji je ovde pored mene i mislim da ćete uskoro imati priliku da ga vidite. On je po zanimanju politikolog i ovo je njegov prvi roman, tako da ćemo se potruditi da ga na najbolji mogući način predstavimo ovoga jutra. Dobro jutro i poštovanje. Dobro jutro ili dobar dan već? A meni je jutro. Vama je jutro, dobro. Pa i piše uz jutarnju kafu, tako da uvek nekako zato insistiram da kažemo dobro jutro. Kako ste? Dobro jutro. Pa dobro sam. Mogu vam reći da sam dobro. Ovo je moj prvi, da kažem, javni nastup koji ide uživo na televiziji. Drago mi je što je to vaša televizija. Pa kako, ajte, objasnite gledalcima kako je biti uživo programu. Pa gledalci, šta da vam kažem. Lepo, evo imamo kafu. Predstavljam moj roman, što je, ja mislim, jako dobro za to. Eto, prvo neko gostovanje, znači pričamo o kulturi, pričamo o umetnosti, pričamo o knjigama, što mislim da i treba više pričati i treba da imate više gostiju koji će i govoriti o toj temi. Danas smo dan odredili upravo za kulturu i tako se trudimo nekako iz nedelje u nedelju da barem jedan dan upravo posvetimo nekim lepim stvarima. Jeste, hvala vam na tome. Miljan, evo da krenemo od početka. Obzirom na to da sam ja rekla da je ovo vaš prvi roman, kako ste uopšte došli na ideju da ga napišete i zašto baš politički triler? Ja nekako rekao, evo danas neću pričati o politici, međutim izgleda da politika ne gine u ovoj emisiji, da se tako izrazim. Pa ne možemo da pobegnemo od politike zato što živimo u jednom političkom svetu. Dobro. Jer kada god se probudimo, kada negde krenemo, mi smo okruženi politikom, hteli to ili ne. Znači, pogotovo evo i sad, kao što možemo da vidimo svuda oko nas i politika. Ja kao politikolog, diplomirani, bavim se politikom na razne načine, bavim se na taj politikološki način. Dok sam radio u novinama, pisao sam i o društvenim temama, malo manje o političkim, ali kada je prošlo taj deo tog mog, ajde da kažem, novinarskog rada na taj način, onda sam rešio da jednostavno neku svoju ideju, neku svoju, pa i viziju života, kako ja gledam na život, da pokušam da to napišem i da od toga bude knjiga. Mogu vam reći da nisam odmah, seo sam da pišem, ali nisam odmah planirao da to bude knjiga. Napisao sam jedno 10 strana i video da priča kreće, da priča ide. A je li ovo dobar znak kada knjiga padne? To je dobar znak, to je dobar znak kada knjiga padne, to ćemo već naći šta znači u nekom sanovniku ili na internetu, da na Google možemo da potražimo, da. Ovo je to odlično i onda sam ja to počeo da pišem. I sad bilo je, da, ja ovo pišem, ali to sad neko treba da vidi. Ne znam, nikada nisam pokušao da napišem knjigu. Imao sam čak i koncept napravljen, koji sam negde pratio do te 10 strane, ja mislim. I onda je moja supruga došla s posle jednog dana i ja sam njoj dao da pročita. I ona je pročitala i rekla je, ti pišeš knjigu? Ja kažem, ne, nešto, ja kao nisam te odmah da je kažem da će to biti eventualno knjiga. I ja kažem, ne, ne, nego nešto kao da probam, da vidim. Ona kaže, nastavi da pišeš dalje. Ova knjiga je rezultat nekih mojih, mogu da kažem, trogodišnjih misli. Znači, sve su to neka razmišljanja i tako dalje. A knjigu sam pisao 8 meseci. Također, želao sam negde do svoje 40. godine da napišem knjigu. Pa sad, kako će ona živjeti, da li će ona živjeti prema prvim reakcijama, ja sam stvarno zadovoljan. Pa i prezadovoljno mogu vam reći, jer to je negde ono, to je to. Znači, želao sam da napišem roman koji će biti čitljiv, koji će biti uzbudljiv. On je svrstan u žanr političkog trilera, ali on je u stvari život. Znači, tu imate, tu je i ljubav, naravno, kao nezaobilazni deo našeg života.
Tu je naravno ta politika, ali to nije politika institucionalnog tipa, znači nije stručna knjiga, nije stručna literatura, znači ovo je roman koji se čita i koji ima tu jednu poruku čiji su naše živote. Znači vi se posle tog romana zapitate čiji je stvarno moj život. To sam primetila kada sam čitala kritike da su mnogi rekli da su ostali onako pa začuđeni i zamišljeni kada su pročitali roman. Najpre su eto, kritike bile upravo takve da kada uzmete roman ne ispuštate ga iz ruke dok ga ne pročitate do kraja, a potom da su se svi zapitali ko smo, šta smo, gde smo, koja je soba tajni naša, da li je treba otvarati, da li je treba držati zaključano i tako dalje. Jeste li to možda i želeli da postignete? Pa jesam želela to da postignem. Zašto ja mislim da svi mi imamo neku našu sobu tajni? I da svi mi moramo, ako želimo već da menjamo nešto, moramo promene, treba da krenu od nas. Znači mi moramo prvo da promenimo sebe, da se suočimo sa našim mislima, razmišljenjima i sa našim tajnama. E sad, ovo što ste pomenuli za kritike i ljudi koji su pisali o romanu, da, oni su u suštini iznenađeni zašto tako roman koji je pisan, da kažem tako jednostavno, jer to sam i želeo, znači da nema neki prazan hod, da nema tu mnogo nekog opisivanja, da nema mnogo, nego jednostavno da ima neku radnju koju vuče čitaoca da ide i da jednostavno, što vole da kažu, proguta knjigu u jednom dahu. I tu sam uspeo, eventualno sam se trudio da provučem to. To neko naše razmišljanje, te neke naše nesigurnosti, da vidim kako ljudi reaguju u različitim situacijama i kako se oni suočavaju sa samim sobom, jer najteže je suočiti se sa samim sobom. Mi uvek znamo šta treba da radi neko drugi. To znači i vi. Znači mi imamo savjet. Ja vama mogu da dam savjeta koliko, ali kako sebi da pomognem da živim, a kako su vremena došli da preživim. Jer mi živimo u vremenima koje nisu sjajne na globalnom nivou, ne govorim na lokalnom, nego na globalnom nivou. I onda ovo je jednostavno, ova knjiga možda nekom da odgovor šta treba da uradi da bi krenuo napred, da li treba da bude, ne znam, potpuno iskren, da li treba da bude mnogo hrabar, da li treba da pogazi neke svoje principe. Tu u ovoj knjizi možda postojati neki odgovori na ta neka pitanja. Milan Janić, jedan dobar mladić, dolazi u Beograd, ako se ne varam. Jeste. I od jednog moćnog političara dobija ponudu. Dobija. Evo, ja ću da počnem tako, a vi ćete dalje. Nećemo prepričavati radnju romana, ali eto, da približimo našim gledalcima. Da li je Milan bio iskren? Da li ga je iskrenost koštala? Šta se dalje dešavalo? Šta biste vi ovako... Pa Milan Janić je, znači, jedan mladić koji ima 19 godina i on dolazi u Beograd, znači jedan veliki grad, kako ljudi vole da kažu, iz provincije. Ja ovo kažem iz Srbije. I on tu dolazi da studira. Ali on ne zna šta će se sve desiti, naravno, kako će biti njegove studije. On je sebi zacrtao, on je imao plan, on je zacrtao sebi neki plan, kako će on biti dobar student, on je talentovan dečko, pametan, voli da čita, voli da piše. I onda u jednom momentu, on nakon nedelju dana, bukvalno boravku u Beogradu, on upozna jednog moćnog političara. Da li ga on upoznao slučajno, namjerno, čitaoci, gledaoci već vidjeti kroz roman, on ga upoznaje i onda se njegov život menja. Sada je pitanje, tu u ovom romanu je, ja mislim da sam ostavio prostor čitaocu da on vidi da li bi on postupio tako. Jer svi mi imamo nekih 5 minuta u našem životu. Da li mi znamo kada su prvo tih naših 5 minuta? Niko nam nije rekao, sad imaš 5 minuta, ovo su tvojih 5 minuta i to je to. Ako ti to ne ostvariš, tad tu... Znači, to je gotovo. Da li smo mi spremni da u tih 5 minuta prihvatimo rizik? Jer svaki tih 5 minuta donose neki rizik. Tako je. E, to je to. Koliko smo mi spremni da rizikujemo, šta smo spremni da rizikujemo, dok li smo spremni da idemo? Da li mi to stvarno radimo ili mi to radimo zato što to tako neko želi? Trudio sam se da provučem sva ova pitanja, da dam neke odgovore da ostavim otvorenim, da čitaoc da sam sebi odgovor, jednostavno da vide gde će njih da odvede ova knjiga.
Da, čitala sam, kada govorimo već o kritikama i o komentarima, komentar jedne vaše koleginice, to, ona je književnica, ali reći ću koleginice, koja je rekla, mnogo mi se, da, recite mi posle kakva je kafa, pošto ovo je emisija uz jutarnju kafu, pa da vidimo jesmo li opravdali. Odlična kafa. Odlična kafa, dobro, pohvala ovoga jutra za Jovana, koji je kuvao kafu. Obzirom na to da pročitala sam komentar koji kaže Milan, tačnije glavni junak, mi se mnogo dopao u početku. I nekako mi je tu bilo jasno da je on napravio možda i neke greške kada govorimo kasnije ili da se možda pokvario, jesam li u pravu ili... Pa, ja ne bih rekao da se on pokvario. Ja bih rekao da je on ušao u sistem. Jer vi možete da budete u sistemu, možete da budete van sistema. Mi znamo kako mogu da prođu ljudi koji su van ili koji su u sistemu. Znači, vi imate, opet imate izbor. Znači, dobro. Imamo izbor, mi imamo uvek izbor neki stavljen ispred nas. Znači, možemo da biramo da li ćemo popiti gorku ili slatku kafu. Tako možemo da biramo da li ćemo biti u sistemu ili ćemo biti van sistema. Da li je Milan izabrao da bude u sistemu ili je bio van sistema, tu sad dolazimo do jednog drugog momenta, momenta manipulacije, koji je takođe jako bitan, do momenta odgovora na manipulaciju. Sada, kada ste mlađi, ja verujem iz nekog ličnog iskustva, lakše može da se vama manipuliše. Što ste stariji, to je malo teže. Naročito ako imate neku svoj stav, svoje mišljenje i tako dalje. Sa Milanom u 19 godina možete da pretpostavite šta je bilo. Da li on napravio greške? To će opet čitaoci sami da prosude, zato što možda to što je za mene, dok sam gradio njegov lik, bila greška, možda to nekome nije. Znači, opet je sve individualna stvar. Sve izbora. Sve stvari izbora, da. Mnogi kažu da su jako lepo opisani neki sporedni likovi, da možda oni u nekim trenucima čak i dominiraju. Je li to istina? Pa, ja sam dobio od jednog kolege jedan tekst koji je napisao i mlad kolega iznenadio me jako sa tekstom, da je on, dok je čitao knjigu, njemu glavni lik nije bio glavni lik, nego sporedni likovi koji su gradili kako će se ponašati glavni lik. Iskreno da vam kažem, ja dok sam to pisao, ja nisam imao takvu viziju. Sad, da li je to stvar zanata, da li je to stvar samog pisanja, pristupa i tako dalje. Ne, ja sam vodio glavni lik, ali sam uključivao, naravno, sporedne likove. Ima, za prvi roman kažu mi da imam dovoljan broj ovih sporednih likova, da nije ni trebalo više, niti je trebalo manje. Sada sve to zavisi od same koncepcije romana, ali su, naravno, sporedni likovi uticali na Milanov razvoj i na taj neki njegov put. Uticali su baš. Na kreiranje nekih njegovih... Jeste, na kreiranje njegovih misli, postupaka, onoga što on želi u životu. Jer jako je bitno, opet s jedne strane, da znamo što želimo u životu. Mi sa 19 godina i ne možemo da znamo što želimo. Malo ko zna. Mi tada želimo sve. Jednostavno, pogotovo kada čovek u tim godinama dođe u veliki grad. Znate, ako dođete iz mesta koje, ne znam, ima 30.000 stanovnika, vi dođete sada u mesto koje ima 2 miliona, vama je otvoreno sve. I vi sada tu imate opet izbor. Imao je i Milan izbor. Da li će da studira, da li neće, da li će da napusti studije, kao što mnogi ljudi rade, pa onda odu rade neke druge poslove i tako dalje. Znači, mi ne znamo, mi znamo, možda to kao, aha, idem da studiram, super, sad ću završiti fakultet. Pa mi ne znamo da li ćemo završiti fakultet. Tako je. Niko nam ne garantuje da ćemo završiti fakultet. Jasno. Imamo neko na telefonskoj vezi. Dobro jutro, poštovanje. S namerom dođoh u veliki grad. E, baš tako. Ostavim za mnom moje rodno mesto. Imamo raspravljanje gledalce, to je dobro. Ali kako čovjek otvori oči, ovde je Gorica, inače se Karaburman, kako čovjek otvori oči, zaista ne može da, jer sve je, nažalost, politika. Da li će to jednog dana prestati, ja to ne znam. Jako mi je drago ovo što sam dosta čula o knjizi, ali recimo, sad da ne bude, da me recite malo pogrešno, da ne bude sad kako ja, Bože moj, pošto nemam para da je kupim, tražim da mi je poklonite. Ali moje pitanje je vašem gostu, prvo da vas pozdravim oboje i celu ekipu u televiziji naša, jer se zaista...
Možda čovek kada nekad nije svestan koliko nekome pomaže u bilo kom slučaju. Mi zaista, pošto znamo beogradski izbori da su, mislim, približavaju se, tenzija je sve jača i jača, bar ono što ja vidim u mojoj okolini. Ljudi se gube, recimo kao ja, pa dam pogrešan broj telefona sobstveni čoveku koji je vrlo bitan uopšte u Beogradu i koji će verovatno biti bitan tek i tako dalje. Tako da se ljudi gube, a ljudi nažalost stvarno nemaju para. Znači, to generalno govorim. Ali ako 100% ljudi, 90% ili 85% ili 80% nema para, a 20% samo ima. Njega možda ta knjiga neće ne interesovati od ovih 20%, jer oni da nešto čitaju, oni ne bi se ponašali ovako kako se ponašaju. Inače sam se bavila zaista muzikom, a moja škola koju sam ja završila je vezana upravo za knjige, za knjigu, dobru knjigu, bibliotekarska. I, nažalost, nijedan... sam na praksi, nijedan jedini dan radnog staža nemam u biblioteci, što mi je prva, znači, apropo knjige vašeg gosta, znači, za dečka koji je došao u veliki grad sa velikim namerama, jer svi dođu zaista u grad sa nekim velikim namerama da završi, da nešto postignu, da budu neko i nešto, međutim, nailazite na razno razne prepreke. Tako je, Gorice... Puno vas pozdravljam. Gorice, izvinite sada ako mogu da kažem. Gorice, mogu da je kupim. Gorice, vi ste dobili knjigu, evo, da vam ulepšam dan. Pa ne, nisam se javila zbog toga, verujte. Ne, ovako, mi smo se dogovorili, prvi gledalac koji se uključuje u program dobija knjigu. Tako da, vi ste se, Gorice, uključili. Ja bih rekla zasluženo. Zasluženo ide knjiga. Ali sam se javila da vas pohvalim, jer volim dobru knjigu. Dobro. Dobru knjigu ćete i pročitati. I tamo ćemo se ujedno, Tamara, ja vidjeti kad budem došla da ju podignem. Dođite da uzmete knjigu, dogovorit ćete se s režim kako već ide. Tako je. Hvala vam, Gorice, što ste se javili i hvala vam što nas pratite. Ono što mene zanima jeste kako se ošte dodeljuju imena likovima u knjizi. Evo, malo čas pre nego što se kamera uključila, vi ja smo pričali o tome i ja kažem sve pisce, pitam jer to je ono što me stvarno zanima. Na osnovu čega kažete, evo, glavni junak će se u ovom slučaju zvati Milan. Kako? Pa ponekada spontano, nekada namerno. Pazite da ne nazovete nekog lika po vašim rođacima, prijateljima, dobrim, jer u zavisnosti toga kakav je lik, on će reći aha, to sam ja. Dobro. Ali to nema, naravno, veze sa njim. Uvek ja preporučujem da ko piše ovakav žanr, ovakve romane, dobro je da kaže da su likovi kao što i jesu izmišljeni, jer normalno je da neko pronađe svoje ime, prezime u romanu. To je normalno, mi se svi zovemo slično, nemamo mi neki, da sada možemo da koristimo neka druga imena. Tako da imena sam, Milan Janić mi je tako, eto, samo došlo. Da, ja sam rekla da ima jedan dobar doktor u Pančevu koji se tako zove i prezima. Rekli ste ljudima koji se tako zove, ali nije on. Nije on, da, naravno. Naravno, eto, to je nešto što me i tekako zanimalo, ali volila bih da se osvrnemo i na promociju koja je bila i tekako uspešna u Bojiću, ako se ne varam, je li tako? Da, promocija je bila u biblioteci Milutin Bojić, pre jedno, pa evo mesec dana je skoro. Prođe mesec. Znači, leti vreme, prođe mesec, 23. januara. Još jedno da se zahvalim stvarno svim ljudima koji su došli, ako je bilo hladno, virus, šta već. Baš je bilo, bila je posećena, bilo je zanimljivo, povela se dobra diskusija, bilo je dobrih pitanja, bilo je, normalno kao što je gospođa koja se uključila u emisiju, to je ono čemu smo pričali na početku, znači mi ne možemo bez politike, znate, ja sam sada došao u emisiju koja se bavi kulturom, i sada mi ne treba da pričamo o politici, ali evo vidite, građani, to jest mi ljudi, moramo jednostavno, ona je oko nas i mi ne možemo da pobegnemo od toga, tako da promocija je bila, da, Beogradska tu, sada ugovaramo promocije. Ja mislim da će biti Zaječar, Koceljeva, trebalo bi da bude Novi Sad, da knjiga jednostavno krene da živi, jer ovde je taj, da kažem,
problem, pogotovo kad imate, ajde da kažem, manju izdavačku kuću kao što je CNPP, da jednostavno moramo da radimo sve sami, moramo da... Mene neko pita, Miljane, jel si počeo drugi roman? Pa nisam još, jer ne mogu da ga počnem zato što treba distribuirati ovaj prvi, treba upoznati ljude, treba raditi marketing, tako da danas oni ljudi koji pišu ili pisci, kako god, oni moraju jednostavno da nalaze i vremena i za to, da se bave nekim stvarima koji možda odvlače pažnju da bi radili ono što vole, ono što žele. Da, recite. Hvala vam. Koliko vam je, Miljane, novinarsko iskustvo pomoglo u pisanju, obzirom na to da ste radili za NIN više godina, je li tako? Jeste, radio sam u NIN-u 5 godina, pomoglo mi je dosta. Imao sam tu sreću, čast i zadovoljstvo, nakon završenog fakulteta da jednostavno dođem u NIN, što je bilo potpuno... Pa i sada je. Pa i sada je, to je tačno. I onda sam imao priliku da učim od vrsnih novinara, da naučim zanat, što je jako bitno u vašem poslu, to znate. Tako da generalno prilično mi je pomoglo, jako mi je pomoglo da danas kada živimo u ovo vreme gde je reč jako jeftina, gde je pisanje bukvalno, neću reći obezvređeno, ali je bukvalno na dnu, znamo šta se promoviše, znamo šta se, znamo ko ima svojih 5 minuta koji traju više godina. Onda je veliko zadovoljstvo da, eto, kada neko dođe kao ja u Beograd, to nema veze s ovim likom u knjizi, da jednostavno, eto, dobije tu šansu i dobije tu priliku da nauči zanat da radi od najboljih. Dobro, ali sada su najprodavaniji romani koji su napisali novinari, ne znam da li to znate. Prva 3 mesta najprodavanijih romana zauzimaju upravo romani koji su napisali novinari. Pa možda zbog toga zašto novinari, kako sada da kažem, a da ne bude prejako. Kažete istinu, to je najmanje bolno. Novinari, pravi novinari, znači govorimo o pravim novinarima, oni hoće da pišu objektivno i da pišu onako kako oni žele. I kada to ne mogu da rade tako na taj način, ja sam jedan od njih, nevezano je za kuću koju ste pomenuli malo, bio sam ja u nekim drugim kućama, nevezano za njih, onda oni sednu, pa onda oni napišu onako kako oni žele. Na svu sreću, možemo da objavimo knjigu, možemo da je promovišemo, možemo da pričamo o knjizi, možemo da pričamo o raznim temama i to je dobro. To je dobro zato što imamo i emisije poput vaše, zato što možemo da kažemo ono što hoćemo, ono što mislimo, zato što o novinarstvu možemo da pričamo nekom drugom prilikom, ne ovom, nismo tu zbog novinarstva, ali svi znamo kakvo je stanje u medijima i svi se nadamo da će se stanje u medijima promeniti. Tu govorim zato što ja znam kako vi radite, ja znam, ljudi misle da vi imate, kao ne znam, u Sjedinjenim Državama ili ne znam gde, agente koji vam spreme emisiju, koji vam, tako da znate, čeka vas sve, honorar da ne pričam i tako dalje. Kao Opra. Da, kao Opra, na primjer. Ali to je borba. Razumete, kao što je borba da vi, eto, jedno svoje delo, nešto što ste napisali, nešto što su drugi rekli da je dobro, pa da vi to morate, znači, da radite sami, umjesto sada da se možda bavite nekim drugim stvarima, da pravite možda neku novu skicu, neki novi roman, jer priličan broj ljudi koji je pročitao ovaj roman pitao me je za sljedeći. Kada će nastavak? Kada će nastavak? Nastavak. Ne znam kada će nastavak. Biće nastavak. Kad bude, vi ćete doći opet kao meni. Imamo nekoj telefonskoj vezi da ne čekaju gledalci. Dobar dan, poštovanje. Naravno, gledalci su. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Nataša je, želim da pozdravim rad vaše televizije koja je jedna svetla zvezda na tamnom medijskom nebu. Hvala, Nataša. Imam i par pitanja. Nisam upratila da li je gospodin Paunović rekao gde knjiga može da se kupi. Dobro. Interesuje me šta mu je bilo najteže u procesu pisanja, a i sada kod distribucije knjige i da li možda knjiga ima elemente autobiografske. Hvala, Nataša, konkretna pitanja. Hvala, Nataša, dobre su pitanja. Ovako, hajmo da krenemo od poslednjeg. Pa nema autobiografskih elemenata. Nema, jednostavno. Ali ja mislim da svako ko piše, on mora u nekom delu da ugradi sebe. Jer on ugrađa i svoje misli, tako da najvjerojatnije ugrađa i sebe. Nesvesno. Tako da tomu nema. Šta je rekla dalje? Koliko vam je teško u distribuciji? Koliko mi je teško u distribuciji, koliko mi je bilo teško u nastajanju knjige. Najlakše mi je, sada kada sagledam ovako sa ove distance, od kada se knjiga pojavila pre 2,5 meseca, sada mi je najteže.
lakše mi je bilo da napišem knjigu Verovali ili ne, da zvuči kako zvuči, ali mi je taj proces pisanja, stvaranja, tu sam baš uživao, mogu da vam kažem. Sada isto uživam, naravno. Kako možete kupiti knjigu? Knjigu možete kupiti i kod mene. Jednostavno odete na moju Facebook stranicu Miljan Pauni Soba Tajni, tamo postoji onaj inbox i mi se tu dogovorimo. Ja volim imam i sajt www.miljan-paunović.com i tu možete isto da se informišete o knjizi, a bit će, evo već danas, jedan deo u Delfi knjižari kod Studentskog kulturnog centra. Ali generalno volim da upoznam ljude koji kupe ovu knjigu. Iz više razloga, zato što to znači da oni poštuju kulturu, da oni poštuju nečiji rad nekoga koga ne znaju i zato što oni mogu da daju najbolji sud o knjizi. Najbolji sud o knjizi daje neko ko vas ne poznaje. Tako je. I vidjet ćete, vi ste naravno i vidjeli na mojoj Facebook stranici, na stranici knjige u stvari, svi ti neki komentari, bukvalno, bar im je jedan dnevno, meni da mi tu neku snagu, da mi energiju da krenem dalje, jer da ih nema, najverovatnije ne bih, ali kada vi od nekoga stvarno ne poznajete, kada vam on kaže šta misli o ovome, onda vi stvarno imate volje i želje da nastavite dalje i da eventualno razmišljate o drugom romanu, o nastavku i tako dalje. Tako da, hvala stvarno svima što ovaj period mog života čini mnogo lepše. Da, Miljan, evo za kraj, verovali li ne, prošlo je. Već je kraj. Već je kraj. Da, došli smo do kraja našeg razgovora. Recite mi za kraj, čiji su naši životi? Jel imate odgovor na to pitanje? Pa naše životi su životi, znači naše. Naše životi su naše onoliko koliko mi dozvolimo da budu naši, onoliko koliko smo mi spremni da odgovorimo na sve izazove kroz naš život, onoliko koliko svojom slobodom ne ugrožavamo tuđu slobodu, jer to je negde najbitnije, i onoliko koliko se bavimo nekim svojim stvarima i koliko se bavimo nekim svojim ciljevima, a ne tuđim ciljevima. Jer to što se bavimo tuđim ciljevima i što gledamo druge, to nas negde najviše koči. Ja samo moram da pomenem, to sam zaboravio, znači deo od prodaje od ove knjige ide u humanitarne svrhe, to moram da kažem. Lepo, zaista. I to je najmanje što smo mogli da učinimo, da eto nekako pomognemo nekim ljudima koji su ugroženi na neki način. Zaista, lepo vama. Mnogo hvala što ste ovoga jutra bili moj gost. Zaista je bilo zadovoljstvo razgovarati sa vama i još veće da predstavimo svim onima koji možda nisu upoznati sa vašim radom i sa ovom knjigom. Ja se nadam da ćete mi opet doći u gosti i da ćemo nastaviti priču. Znate kako, Tamara, s obzirom da sam probio led kod vas i sada se osjećam potpuno opušteno, mogao bi da sedim još sat i pol i to ne bi bilo u redu. Naravno da ću doći ponovo, pričat ćemo, imamo više tema, koliko vidim, i baš se onako osjeća opušteno. Moram da vam kažem da ja donosim sreću. Kogod je prvi put kod mene nešto predstavljao, posle mi se javio i rekao, Tamara, sledeći put kad bude nešto novo, uvijek dolazimo prvo kod tebe. Važno, dogovarali smo se. Hvala vam puno još jednom na vremenu i hvala vašim gledalcima. Hvala i vama, Miljane, mnogo. Eto, poštovani gledalci, čuli ste priču o knjizi Soba Tajni, koju možete naručiti svakako na Facebook stranici gospodina Miljana Paunovića. Mi nastavljamo dalje sa našim programom. U nastavku naše emisije gledamo kako je bilo na trećem rođendanu emisije Iskreno sa Aleksandrom Simić. Zaista eminentni gosti bili su kako u emisiji, tako i na proslavi rođendana. Naravno, naša ekipa bila je na licu mesta. Pogledajte kako su se svi zajedno proveli i kako su obeležili ovaj mali jubilej. Ovako je počela emisija kojoj slavimo treći rođendan. Iskreno sa Aleksandrom Simić. Format je intervjua jedan na jedan sa znamenitim ličnostima i nešto drugačijim pitanjima koje su otvorenija, ličnija, ali sa merom, ne prelazeći granicu dobrog ukusa, pristojnosti i intime sagovornika. Tako kažu kritike gledalaca. Cilj emisije koji autorka i dalje ostvaruje i traži ukazao se u jednom razgovoru i osluškivanju publike i kolega. U želji da svi pronađemo bar jedan odgovor za sebe koji nam je potreban. I gledalac, i sagovornik, i voditelj svi zajedno otkrivaju, pitaju se i uče. Željko Bebek bio je prvi gost emisije Iskreno sa Aleksandrom Simić. Pristao je bez mnogo nagovora da podrži koncept, osetivši da će mu emisija odgovarati. Nakon njega brojni glumci, muzičari, sportisti, stručnjaci, osobe različitih zanimanja i sudbina vrlo iskreno odgovarali su i odgovaraju na pitanja. Za ove tri godine, od 14. februara 2015. godine, u emisiji Iskreno sa Aleksandrom Simić gostovalo je blizu 100 značajnih imena naših života.
O svojoj iskrenosti i sami svedoči i potvrđuje je, iako mnogi ne veruju reč iskreno kada se govori na televiziji. Pa iako nisu bili u potpunosti iskreni, i to je bilo iskreno i istinito ponašanje. Jednostavno, tako su se osjećali i tako su mogli. Bili su iskreni i onoliko koliko je autorka pitanjima uspela da prodre do njihove biti i suštine. To je, kažu, najteži zadatak. I dalje idemo putem istine ali i ljubavi. Svaki ovaj intervju, svaka emisija rađena je sa velikom i jakom emocijom, sa odgovornošću i pomalo prisutnom tremom. Valja je uvek imati bar malo, jer čoveka drži budnim i opominje. Misija iskrenosti i emisije Iskreno sa Aleksandrom Simić se nastavlja. Samo slovenski sa Milošem Stojkovićem, uživo ponedeljkom u 21 čas. Kuda ide Srbija? Saznajte ekskluzivno u emisiji Samo slovenski. Ostanite uz našu televiziju. Izlaz u pozorište, film, izlaz u modu i umetnost, izlaz u dobar život. Nova emisija Aleksandre Simić na televiziji Naša. Izlaz, premijerno subotom od 18 sati. Videli ste kako se ekipa naše Balkan televizije provela na trećem rođendanu emisije Iskreno sa Aleksandrom Simićem. Moram kažem, moj kameraman Uši bio jedan od najveselijih gosti. On je trenutno iza kamere, ali imali ste prilike da ga vidite i u samom prilogu. No, evo sada nastavljamo dalje sa sadržajem naše emisije. Takođe pričamo o dobroj knjizi. U pitanju je knjiga Miroslave Đušić-Nedeljković pod nazivom Da sam otišla na tu sahranu, sve bi bilo drugačije. Evo, ovako izgleda knjiga. Vama, Miroslava, dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našla. Kako ste mi, dugo se videli nismo? Nismo se dugo videli, ali dobro, malo da napravimo pauzicu. Da se užele gledalci. Da se užele gledalci i naravno i oni koji nisu još saznali za knjigu da saznaju. Tako da, stvarno hvala vašoj televiziji i vama. Uvek ste susretljivi prema nama, autorima i... Uvek je lepa atmosfera kod vas, uvek se prijatno osjećam, tako da, eto, opušteno ćaskanje. Da, tako je, zadovoljstvo je obostrano, zaista. Da. Ako ni po čemu drugom, ali ima po čemu ova knjiga i tekako da se pamti i prepričava, najbolja reklama koja ide od usta do usta, što se kaže, pa kada neko pročita, to je možda i najbolja preporuka, ali ako ni po čemu drugom, onda po samom naslovu. Mnogo puta smo pričali o tom naslovu, ali zaista jeste zvučan i zaista se razlikuje od mnogih drugih nekih pitkih, da kažem, naslova. Ovo je, što je dugačak, ima onako dobru poruku, interesantno značenje, a i neke jake reči u samom naslovu, je li tako? Pa ima i ja mislim da to upravo i privlači ljude i mislim da je baš to pun pogodak. Hvala mojoj ćerki koja mi je dala ideju za naslov, jer ne znam, glavna junakinja u nekom trenutku baš izgovara tu rečenicu
plačući nad svojim životom, odnosno jednim delom svog života i kaže, eto, kao sahranila sam taj deo sebe, a nisam otišla na tu sahranu. Tako da, ja mislim da je stvarno naslov pun pogodak. Vrlo malo je ljudi rekao, jao, kao mračno. Onda im ja objasnim da zapravo nema ništa mračno u naslovu, da to samo jedna metafora života moje glavne junakinje Milena Stasijević. Dakle, nema prave sahrane. Nema. Mislim, ima tu nekih ubistava koja se događaju, ali na kraju je ipak happy end, jer sam ja skapirala još odavno da ljudi vole kad bude happy end. U prvom romanu sam napravila taj, da kažem, kiks, pa sam napravila tužan kraj i onda su me neki ljudi jako mrzeli kad su pročitali knjigu, ali su me onda zbog toga i to imalo svoju dobru stranu, jer su me, da kažem, navukli da napišem dva nastavka, tako je nastala ta trilogija o provincijalki. I mislim da... Ispravili ste nepravdu. Jeste, ispravila sam nepravdu u svakom sledećem romanu, koliko god je bilo u zapletu nekih loših situacija i stvari, na kraju sam ipak napravila happy end, jer se ljudi tako lepše osjećaju. Ipak im je dosta tuge žalosti oko njih u životu, pa onda ajde bar tu neku iluziju da im ne oduzimam. Meni je jedan naš poznati pisac rekao, ne znam da li sam to podelila sa vama, ali Tamara, jedna dobra knjiga mora da ima. Obavezno pravoslavlje, malo bolesti, ljubav i obavezno srećan kraj. Tako je. Pa to je recept za dobar film i za dobru seriju i za pravoslavlje ili vera, ali da. Ma naravno, uvek mora da ima sve te neke, to su zapravo elementi života. E sad, ljudi vole sebe da stavljaju u te neke situacije dok čitaju roman ili dok gledaju film ili predstavu pozorišnu, vole da se stavljaju u te situacije, da žive prosto sa tim junacima i kad to pisac postigne, sad govorimo o pisanju, onda je to stvarno pun pogodak i dobar roman. Ovo je vaš osmi roman po redu, tako ako se ne varam. I u osam romana, koliko ste likova imali ukupno? Možete ovako sad otprilike da kažem? Mnogo. Pa mnogo, da. Mislim, preko 40-ak sigurno, ako ne znam, stvarno ne mogu onako, uzimajući tu i glavne junake i neke sporedne i to, ali bilo je mnogo likova. Je li teško izgraditi svakog posebno, da svako bude drugačiji, da se karakteri ne ponavljaju, bar ne u samoj onako srži, da tako kažem. Je li to lak posao, težak posao i na koji način ste uopšte gradili likove? Pa svaki posao kad uđete u njega, odnosno kad vam legne, onda lako. Dok se ne krene, dok čovjek ne napravi u glavi tu neku, odnosno raspremanje tih nekih ideja u glavi i kad ih postavi svaku na svoje mesto, e onda je to lako, onda to ide samo od sebe. Kao zanat. Kao zanat, upravo to. Trudila sam se naravno da se likovi razlikuju, mada sam, ovde sam napravila jedan iskorak u sahrani, jer do sada su junakinje mojih romana uvek bile jako mlade ili žene u nekim srednjim godinama, ali uspešne karijere, samostalne i tako. A onda sam ovdje napravila iskorak što se tiče godina. Moja Mileva Anastasijević ima 65 godina i prvi put jedna moja junakinja je jedna tako usedelica koja živi neki svoj učmali život, s obzirom da je taj jedan deo svog života sahranila, misle da se više ništa u njenom životu neće dogoditi što bi bilo interesantno i zanimljivo i za nju i za okolinu. I tako, ona je profesorka književnosti, posao kuća, ne želi da ode u penziju upravo zbog toga, zato što se plaši te samoće, da će se život srušiti onog trenutka kad više ne bude imala o kome da brine, a ti njeni učenici su na neki način njena deca, pošto svoje mislila da nema, da ne otkriva više. I tako da, ali, sad ima to... To je jedna zanimljivost vezana za Milevin lik. Ona je tako jedan deo priče baš onako nezanimljiva, možda čak i čitaocima nezanimljiva, možda i dosadna, možda neko pomislima daj dok će više, daj da se ona malo makne, da dođe neko drugi da osveži situaciju. I onda u trenutku kad ona
počne da kopa po toj svojoj prošlosti i dođe do zaključka da je stvarno vreme da konačno jednom uzme svoj život u svoje ruke, da ne sluša nikoga, da posluša samo sebe i svoje srce, što je za mene neka filozofija života, da se samo srcem dobro vidi i da samo treba slušati srce, ono će nas uvijek dovesti na pravi put. Tako se desilo i sa Milevom, jer je ona odlučila da počne da traži tu svoju prvu ljubav, da vidi šta se sa njim desilo, da li je oženjen, da li nije oženjen, ako jeste oženjen, nema veze, bit će mu ljubavnica, što je totalno ono za nju bilo nemoguće u nekom ranijem razmišljanju. I odjednom sad, čitaoci su mi neki rekli, imam te povratne informacije, da su u tom trenutku kad Mileva počinje ponovo da razmišlja o ljubavi, niko više nema utisak da ona ima 65 godina. Ona tu deluje kao neka mlada devojka koja je tek ono na početku svega u životu i tek za nju život počinje. Dobro, Mileva može da motiviše upravo one ljude koji su u nekom trenutku rekli pa sada je dosta i u mom životu se više ništa. Kako to, zaista kada ste to izgovorili, onako razmišljam, pa da, postoje ljudi koji sigurno tako misle, više ništa zanimljivo ne može da mi se desi u životu, nego sede i prosto čekaju taj neki prirodni kraj, eto da tako kaš. Nažalost, postoji, ja se sve češće susrećem sa takvim ljudima koji čak imaju i ono neke krize, plaše se starosti, starosti se uopšte ne treba plašiti. Starost je jedna prirodna pojava, ako što smo se rodili, odrastali, tako ćemo i da ostarimo i da umremo jednog dana, to je sve sasvim normalno. I ako tako prilazimo životu, znači svaki period života nosi nešto što će biti zanimljivo toj osobi u tom trenutku. Dobro, rekao je telefonske veze, hoćemo da uključimo gledalce. Dobro jutro, poštovanje. Halo, halo, dobro jutro, ništa manje poštovanje. Pa gde ste vi? Tvrtko je od Biznis ali fair. Šta kažete? Biznis ali fair. Znate ono, to je bio neki slogan u ranijim godinama. Dobro. Smem da vas pogledam u oči. Znate one gluposti. Znam. Uživam. Ne znam da li je tačna ona izreka, to je na zapadu. Kaže, dosada je bolest srećnih ljudi. Ja volim kad mi je dosadno, verujte. Međutim, u našoj državi to nemoguće. Ja sam zvao samo da vas pozdravim normalno i vašu gošću. Ja se normalno ništa ne složem sa njom. Ali bih htio da postavim pitanje i vama i vašoj gošći. To me stalno muči, to pitanje. Zašto žene žive duže od muškaraca i to, Boga mi, po 20-30 godina? I ne treba nikako poslušati svoje srce. To sam ja uradio. Nego treba samo racionalno posmatrati stvari. Pa vi se baš ništa ne slažete sa Miroslavom. Nešto. Jer ako budem pao kao što je recimo moja čerka, ja je pitam, pa dobro, šta se sviđa na tom tvom dečku? Pa vidi kako ima kukast nos, klempave uši, ružanje. A ona kaže, tata, ali vidi kako ima divne plave oči. I sad ja ne znam, stvarno nisam ga gledao u oči, majkom skada. Ali potrudit ću se ja da raskinem ja tu vezu. Nemojte, deci ga stavite na kus. Pa nek se zlopati celog života. Jo, što ste vi nekako... Da, suviše sam racionalno. Jer nakupio sam, znate, dosta godina. Shvatio sam da te plave oči, pa i mene su plave oči, odvele su me, evo sad se zlopatim ovde. A moja gospođa posle 37-8 godina braka i troje dece kaže, e, da sam onda znala što sada znam, nikad ti mene ne bi prevario. Ali kasno se setila. Da, šali se ona, to kažu mnogi, znate. Pa ja verujem da se šali, ali dobro, dok mi kuva sprema moj, dok mi ovako ugađa, ja sam prihvatio tu, jer kao trebalo je neke generalski sin je bio kandidat, pa sam ja tu kao upao, vamo, namo, i sad mi grize i savest, eto, vidite. Dobro. Šta je pitanje, zašto žene žive duže od muškaraca? Tačno, ne mogu to da utvrdim, to po 20-30 godina. Dobro. Pogledaj, odinite prvi put kad vodite na groblju, samo gledajte nadgrobne spomenike, ja sam mišljio da je to priča. Nisam obraćala pažnju, stvarno, ja idem na groblju iz nekih drugih razloga, ali obratit ću pažnju. Adios, mučačo. Doviđenja, prijatno. Hvala što ste javili. Dušan Janjić u drugom delu, tako da očekujem vas da se javite opet. A vi, Miroslava, kažete zašto žene žive duže od muškaraca i jeste li na groblju uspeli da primetite taj podatak? Pa nisam. Inače, ne volim groblja. Ne znam koji voli. Da. Pa dobro, ima ljudi koji odu, ali ja čak ni to što moram ne odradim, zato što mi se čini kad tamo dođem da onda se stvarno suočim sa tim krajem nekoga ko mi nedostaje. Ali dobro, da sad
ne mračimo, a zašto žene žive duže? Pa verovatno se neće gledalac složiti opet sa mnom, ali ja ću opet da kažem, pa zato što razmišljaju srcem. Tako je, isti odgovor imam. Da. I eto, vi posle razmišljajte racionalno, pa ćete da se, u stvari nećete imati kada se kajete što ste razmišljali racionalno. No, šalu na stranu, ali dobro, lepo smo se nasmijali. Ma naravno, i tamo posle to rasturanje, pa upravo i moje milevi se to desilo, da zbog toga što su roditelji rasturili vezu, mnogo toga je se ružnog u životu desilo. I mnogo toga je propustila, i mnogo toga je propustila. Pa ja mislim da jeste, ja sam tako htela da uspe da nadoknadi sve što je izgubila. Jer, eto, happy end. Da, to je ono što je važno. Da. Ono što treba napomenuti jeste da ovo nije jedna klasična ljubavna priča. Nije. Nije. Trudim se koliko god mogu da izađem iz tog klišeja klasične ljubavne priče, mada opet i to je relativno. Šta znači to klasična ljubavna priča? Sve su priče ljubavne, lepe. Pa zaljubili se pa i malo branili, pa se opet, to je klasična ljubavna priča. Ok, jeste, ali svaka možda bude klasična. I oni kojima nisu branili, pa su u nekom trenutku shvatili da nisu jedno za drugo, evo kao i gospodin što kaže da je dovoljno da mu žena kuva i sprema. Tako da, ne znam, ja se trudim da izađem iz tog klišeja na taj način što napravim taj neki zaplet koji je malo žešći i onda tu ljubav malo stavim po strani, a onda je opet pustim u nekom trenutku, e sad je tvoje vreme, izvoli. Pokaži se. I mislim da se ona uvek pokaže. Jeste li spremni za promociju u Novom Sadu? Ako se ne varam, ona će biti u martu mesecu. Da, bit će tamo negde posle 10. marta, tako sam dobila informacije od ljudi koji to organizuje. Spremna sam za Novi Sad uvek, obožavam taj grad i imala sam sa prethodnim romanima već dva puta promocije kod divne novinarke Vesne Farkaš i gospodina Milena Šemlića koji su to sjajno organizovali. Divni su domaćini, baš onako lalinski, fino, opušteno i ja sam im zahvalna. A kažite mi, ima razlike među čitaocima, obzirom na to kada mi glumci dođu u goste, oni kažu nije isto kada predstavu izvedemo u Somboru i Kragujevcu. E sada, da li to može da se nekako napravi ta paralela i kada govorimo o knjigama? Da li se pisci iz podneblja u podneblje razlikuju ili je reči, rečenice, ja mislim delo. Da, delo je delo i nisam uopšte nigde primetila tu neku razliku gde god sam gostovala. Da, eto, gostovala sam i po regionu. I uglavnom je ta čitalačka publika uvek željna kad im dođe neko novi, željna je da čuje šta ima taj neko novi da kaže. Uglavnom su zainteresovani, znači nisam primetila neku razliku. Da. A kažete mi, još evo za kraj našeg razgovora, pošto nam nije ostalo još mnogo vremena, radite na korekciji prvog izdanja i pripremate drugo. Jeste, pošto naravno kad nešto prvo izađe, uvek tu dođe do nekih više tehničkih nekih stvari koje se meni nisu sviđale, pa eto sad to pokušavam da ispravim i da, zdravlje Bože, počne da se prode i to drugo izdanje, da krenu štampu. Tako da, eto, zadovoljna sam sa time kako je roman zaživeo, zadovoljna sam sa povratnim informacijama čitalaca. Kažu da se knjiga čita u jednom dahu. Evo, baš juče sam jednu knjigu poslala za Kanadu. Došao je brat jedne moje prijateljice sa Facebooka da kupi. I kaže, sestra mi je obavezno rekla da moram da dođem da kupim knjigu. Drago mi je, neka putuje preko okeana. Oni koji žele da je kupe, gde to mogu učiniti? Mogu učiniti u knjižari Delfi. Koliko ja znam, koliko sam obaveštena od strane izdavača, to je ona knjižara na Trgu Republike. Dobro. Znači, tu je ima, mislim da ima i u Vulkanu. Naravno, mogu je kupiti kod mene. Preko inboxa ostave svoje podatke i ja im šaljem pouzećem. Mogu je kupiti takođe i postoji online knjižara Nove poetike, tako da mogu i tu naručiti. Gde ima volje, ima i načina ko želi snaći će se. Mogu pratiti moj rad isto na Instagramu, Facebooku, imam blog i eto tako.
Da. Ja to preporučujem svakako i eto, pričali smo dosta o ovoj knjizi, pričat ćemo i u buduće, zato što o dobrim stvarima valja uvek razgovarati da bi se taj dobar glas preneo i daleko čuo. Hvala vam Miroslava na izdvojenom vremenu ovog jutra. Hvala vama što ste me pozvali. Poštovani gledalci, u nastavku emisije Uz jutarnju kafu pogledat ćemo najvažnije vesti iz zemlje i sveta koje su do ovog trenutka obeležile današnji dan. Ostanite uz program naše Balkan televizije. Vidimo se uskoro.